И последний дорошли на эпизод Клашала. Данас ću raditi full blind deck challenge. Znači, ako ne znate šta je full blind deck challenge, sa zatvorenim očima ovako scrollam ka dole i kliknem na jednu kartu i moram da je ubacim u deck. Tako da, ali ne 2v2 battle-ovi, nego battle-ovi. Da, battle-ovi, znači idemo 3, 4, sad. Mortar. Minion horda, u redu. Mega minion. Battle gem. Inferno tower. Već vidim da je ovaj deck grozno. Nešto najgore na celom svetu. Oh my god. Ajde, moram. Moram, ajde. Aj, ja. Znam da imam malo trofeja, treba se malo da se dignem sa trofejima, pa onda, ali ne. Ja odmah moram da igram battle ovako. Neći ću ovaj mega minijona da ubijaju ovo. Ja ne znam šta ću ja ovdje da radim. Jo. Ja, dobro, bar imam. Pa dobro je. Ne! Džabi sam bacio heal. Aj, dobro, nemam bez jaji. Jaji, već vidim da će on ovdje da me razbije. To, dobro je, dobro je, dobro je. Neka nešto minion horde uradi. E, loše, loše, loše. Mega minion. Mega minion. Boom. Boom, boom. Prvi, drugi, treći. Ih. Mortar. Ich bracht. Ich bracht. Over cry. Cry, znači nema šta odmah. Bila loša ideja. Grozna ideja. Znači, pobedio me 3 crown. Znači, shvatio sam da je ovaj deck nešto najgore. Mislim, znao sam. Ali kad sam odigrao battle, saznao sam da je još gori nego što je zamislio da kupim 40 epa. Sad. Ali koji mi je level za 6? Ne. Kad bi su na level 8, to bi bilo korisno, ali ne. Da li sad odigram jedan battle, ali sam na svojim dopnom? Ne, neću opet da izgubim, pa da. Pa da. Pa jer dve pobjede da uđem u arenu 6, mislim da ovo. Tako da to bi bilo to što se tiče sa ovoj epizodu. Znam da je bila kratka, ali to je to. Vidimo se sljedeću epizodu. Pozdrav!